Da. Pa nijedan početak nije lagan. Šta god da promijeniš u drugu ulicu, da preseliš, neće ti biti lako. To je tako, šta ja znam, ono. S druge strane, i bit će ti teško koliko ti dozvoliš da ti bude teško. Ja uvijek kažem, možeš se vratiti kući, mislim, ja vjerujem da se svatko može vratiti kući otkud god dođe, ono, ako ništa, roditelji će uskočiti, ako, ne znam, možda neki ljudi prodaju svoje stanove i kuće dole na Balkanu, pa se presele, pa se pokaju, ja mislim da svatko može se negdje vratiti, ali sve ove države na zapadu imaju jako puno svojih mana, ali ima jako puno tih nekakvih lijepih stvari, ono, ja sam isto to ostalo mi u sjećanju, to je taj porođaj, to ja isto ono, ja sam njima rekla meni je ovo spa, ja sam došla na spa, one se smiju, one ne razumiju koja je to razlika ovdje i ne znam u Mostaru kakve su iskustva imala moja nevjesta i tako neke moje prijateljice, ja ne kažem da je to loše jer je Balkan takav, to je jednostavno čitav sistem koji ne funkcionira i ne može ti pružiti više, tako je kako je jednostavno. Ne može biti bolje trenutno, ja mislim, jer to treba čitava reforma biti da i to te nekakve bitne stvari za žene da bude ugodnije taj trenutak. Ovdje je to sređenije pa je i ugodnije tamo ženi kad dođe da ono